Zidali su ga Nemci i posle nekoliko godina pokušali su da ga sruše. Ali su se pojavili neki ljudi, neki ispravni ljudi koji to ipak nisu dozvolili. Evo sada posle 80 godina vlast Srpske napredne stranke ponovo pokušava da ga sruši i vidjet ćemo da li će se ovoga puta u Beogradu pojaviti ponovo neki ispravni ljudi koji to možda neće dozvoliti ili su svi saglasni sa tim da bi stari Savski most trebalo srušiti. Dobrodošli u rekonstrukciju. Moji današnji sagovornici su profesor Fakulteta organizacionih nauka Vladimir Obradović, ujedno i samostalni poslanik i samostalni odbornik u Skupštini grada Beograda. Je li tako? Nezavisni, kako se kaže? Poslaničke grupe Ujedinjeni, nestranačka ličnost. Nestranačka ličnost, ja se izvinjavam. Profesor u penziji sa Saobraćajnog fakulteta Milan Vojanić, dobar dan. Arhitekta Đorđe Bobić, dobar dan i vama. Dobar dan. Možemo odmah da krenemo. Šta mislite, da li će se u Beogradu pojaviti neki ispravni ljudi ili oni već postoje? Ili bi most možda trebalo rušiti? U Beogradu već postoje, od samoj toj priči od pre par godina da će ga rušiti, izidati neki nov. Pojavili su se mnogi ljudi koji su bili protiv toga. Ljudi iz struke, ljudi laici. Nažalost, nisu ti ljudi imali podršku iz institucija. Moje kolege u Urbanističkom zavodu ili u Zavodu za zaštitu spomenika kulture ćute i uredno crtaju to što im vlast kaže. Pa onda se pitamo gde se nalazi taj profesionalni moral i etika. Most ne treba rušiti, zato što on, bez obzira na njegovu estetsku vrednost, građevinsku vrednost i tako dalje, on predstavlja jedan od identiteta Beograda, preko njega se Beograd prepoznaje, 80 godina stoji tu i pejsaž Beograda je bez njega, pa recimo, nezamisliv. Tako da ta ideja koja je iz praktičnih razloga smišljena, jer on jeste dotrajao, njemu treba jedna ozbiljna rekonstrukcija, njegov kapacitet nije dovoljan da opsluži saobraćaj, to će profesor Vujanić bolje od mene da objasni, ali postoji mogućnost da se on dogradi, da se levo i desno od njega naprave po dve saobraćajne trake i da on obavi i tu funkciju, a da pritom njegov lik ostane i dalje kao vlasništvo Beograđana. Profesore Vojniću, koliko saobraćaja sada nosi most koji je iza nas? Vidite, svi veliki gradovi su građeni na rekama, osim ove u pustinjama, Dubaji i slično. I zato što je reka neophodna iz hiljadu jednog razloga za veliki grad. Ali da bi grad mogao da funkcioniše, on mora da ima mostove. Pogledajte Budimpeštu, Pariz, bilo koji grad. Pariz mislim da ima 17 mostova. Ali koliko ja shvatam, niko nije protiv mostova. Sad, ono što je bitno da bi vaši gledaoci razumeli, sam most, jer, recimo, između trećine i četvrtine koštanja onoga da bi on funkcionisao. Recimo, most na Adi. Mi smo ga gradili, u to doba je kolega Bobić bio gradski menadžer, odnosno arhitekta, ja sam bio u gradskoj vladi zadužen za most na Adi kao potpredsednik te komisije. Pokojni gradonačelnik Bogdanović je bio predsednik, koliko je važno to. I sad, ceo most je trebalo da košta oko 120 miliona, a sa pristupnim saobraćajnicama je izišao na 420. Sad, šta hoću da vam kažem? Ovaj most kao most ne funkcioniše dobro. Niti može da opsluži kako treba i još pored toga pravi buku i po meni on nije nešto posebno lepo. Ali, baš na tom mestu nam treba most. Ne može pored. Pa,
ovaj most kakav je, teško može da izvrši funkciju zbog koje je postavljen. Da li ćemo ovaj most skloniti pa na njegovom mestu napraviti drugi, da li ćemo ovaj proširiti, da li će bilo šta drugo da se uradi, ali ovakav kakav je, ne vrši funkciju i vrlo je... Ali koliko saobraćaja nosi? Koliko dnevno automobila prođe? Pa pazite, saobraćajna traka jedna, kad su semaforizovane, je otprilike 520 vozila na sat. E sad, mi kad smo pravili most na Adi, Gazelu kad smo pravili, tad je bilo 10.000 vozila dnevno. I mi smo ga projektori, tad su planeri, planirali da će on za 10 do 20 godina porasti na 20.000, a on je za 5 godina došao na 100.000. Znači, most koji imamo sad ne može da vrši tu funkciju. Šta smo uradili? Zabranili teretni saobraćaj, zabranili autobuski saobraćaj. Oni idu okolo. Ne smeju da koriste most. Znači, most mora da ima kapacitet koji je potreban i pristupne saobraćajnice. Mi smo imali univerzijadu u Beogradu i nismo imali gužvu na mostu. Zašto? Zato što sam tada razgovarao, tada je bio gradonačelnik Đilas, i rekao mu, Dragane, nemoj da dozvoliš da ti saobraćajnice koje ulaze na most punim kapacitetom, jer onda most zagušiš. Samo gledaj da te trake budu manjeg kapaciteta. Nije bilo ni jednog zastoja na mostu za vreme univerzijade. Znači, pravilnim saobraćajnim rešenjima i dobrim pristupnim saobraćajnicama možemo da rešimo. Evo, sad da napravite most ovde iza naših leđa, šta da radite s njim? Kako ćete ga povezati sa ostalim saobraćajnicama? Znači, to je veći problem nego most. Jel se zna koliko saobraćaja nosi dnevno? Postoje neke procene da je to oko 12 do 14% saobraćaja ide preko tog mosta. Dakle, tu idu i vozila, i tramvaji, gradski prevoz, dakle, zaista dosta saobraćaja ide preko tog mosta. I sad mi nemamo univerzijadu i imamo svaki dan svakodnevne gužve i svakodnevne kolapse i treba ga rušiti ili ga treba... Ja ću se nadovezati na ovo što su rekli moji prethodnici. Dakle, mislim da postoji nesporna saglasnost kod svih da treba novi most. Dakle, i da treba pojačati taj saobraćaj preko reke. Međutim, ovo rešenje koje se predlaže da će grad zapravo 3-4 godine da ostane i bez ovog mosta je, dakle, katastrofalno. Dakle, mi možemo sada da polemišemo oko estetike, tu možemo imati različita mišljenja, ali oko toga da most sada ovaj sklonimo i nema ga 3-4 godine, to će biti pakao za ovaj grad u smislu saobraćaja. I šta se dešava, gospodine Bobiću, tada? Jel mogu ova dva mosta, pa možete i vi, profesore Gazela i Brankov, da preuzmu taj saobraćaj, a da kao ne bude gužva? Pa vidite, u vreme kad smo mi razmišljali o tome, mi smo planirali most na Adi tako da u srednjem delu bude tramvaj. I tramvajske šine postoje, kasno su izgrađene. Dobro, znači ovaj most ne može da se sklanja, ruši ili nadograđuje i gradi, dok se ne prebace tako tramvaj. Mora da prebacite tramvaj, jer inače nemate vezu Novi Beograd-Beograd. A pošto je to bitna i visokokapacitivna mreža, odnosno vrsta transporta, jer mi nemamo metro, onda ne smemo ostati bez tramvaja. Prema tome, prvo tramvaj mora da se u kompletnom smislu izmesti da bi ovaj most mogli da koristimo ili da ga, kao što je izvanredno predložio kolega Bobić i ja se s tim slažem, da se taj most proširi kapacitetom sa još najmanje dve trake, jesam dobro razumio? Tako. Jer bi onda on mogao da obavi funkciju, ali bez tramvaja. Jer ako ostavite tramvaj... Ali imamo rešenje za tramvaj. Ali za tramvaj imamo predviđeno rešenje, jer je most na Adi pravljen pod pretpostavkom da će tramvajski saobraćaj ići preko njega. Čak smo predvideli dve tube za metro da budu ispod onih kolovoznih traka. Jel može da se saobraćaj prihvati na ova druga dva mosta? Ako se sada taj saobraćaj prebaci na Gazelu, na Brankov most, most na Adi, mislim da će se time samo povećati već
preopterećeni mostovi. A da ne govorimo o onome što se obično zaboravlja, to je da između tih mostova postoje neke ulice. Postoji Savska ulica, postoji Karađorđeva, preko koje će sada ta ogromna količina vozila da ide i to će zapravo da predstavlja jedan dobar preduslov za kolaps. Mislim da ceo taj proces i ovo što je profesor Vujanić govorio o premeštanju tramvaja pre bilo kakve intervencije na tom mostu, pokazuje da zapravo ne postoji nikakav koncept gradske vlasti u vezi sa celim tim problemom. Rešenja se donose ad hoc, ajde sad ćemo da rušimo most, pa ćemo da zidamo novi, a da pritom odgovori na mnoga pitanja koja smo evo, za ovih nekoliko minuta postavili nema. Nema od institucija, nema od struke koja je u institucijama. I mi sad imamo jednu sasvim neobičnu situaciju da struka koja nije u institucijama iznosi svoj stav jasno, glasno, dokumentovano, a da struka u institucijama ćuti i uredno sluša to što vlast kaže. Koji su razlozi vlasti da pribegne takvom rešenju? Ne znam, ali radi se zapravo o ogromnim parama. Vi sad imate, kako sam čuo, cenu rušenja mosta, to je neki 15 miliona ili čega evra. To je skoro bilo na skupštinskom zasedanju. I to je zapravo jedna potpuno ogromna suma, plus cena izgradnje novog mosta i ovo što je rečeno oko pristupnih saobraćajnica. To zapravo prevazilazi čak i onu sumu od 95 miliona evra koja je bila deklarisana kao... Tu nisu uzete pristupne saobraćajnice, uređenje okolnog prostora i na levoj i na desnoj obali. I zbog toga mislim da je taj ceo proces koji se nudi Beogradu i Beograđanima promašio cilj da on nije zasnovan na, tako da kažem, zdravom mišljenju. On je jednostavno jedna ad hoc interpretacija iz razloga koje ćemo možda jednom saznati, ali oni svakako nisu korisni za Beograđane. Srbija podigla kredit za rušenje i za izgradnju od 80 miliona evra, pa od Francuske, a garantovali su ga Kinezi. U čemu je... Dakle, mogu taj, tako da kažem, fora. Tako je, taj kredit se dugo tegli i sada je on na prethodnoj sednici usvojen. Dakle, Skupština je ratifikovala taj ugovor o kreditu, gde se uzima 79 i nešto, možemo reći 80 miliona evra od francuske banke, a garantuje kinesko osiguravajuće društvo, a Kinezi će biti i izvođači. Tako da imamo zatvoren ciklus oko toga. Međutim, imamo jako malo zvaničnih podataka o tome. I pošto ovde je bila polemika koliko će da košta rušenje, koliko će košta izgradnja, da li su tu uključene pristupne saobraćajnice ili nisu, ću vam pokazati zvaničnu stranu iz budžeta. Dakle, ovo je iz budžeta za 2023. godinu strana koja se odnosi na most. Isfotokopirana, evo može i kamera da zoomira. Dakle, mi imamo pravni osnov nepopunjen, mi imamo cilj nepopunjen, mi imamo indikatore nepopunjene i opis svega toga nepopunjen. Dakle, mi, iako zakon o budžetskom sistemu to propisuje i kaže da svaki projekat koji ulazi u finansiranje mora da ima definisane te parametre, opise i tako dalje, mi to nemamo. Evo ga, na primer, primer nekog drugog mosta, ovo je konkretno most u Novom Sadu, da se vidi da je dakle tu popunjeno, pa se navodi da 960 metara ide preko vode, 1,4 pristupnih saobraćajnica, petlja i tako dalje. Mi kod ovog mosta nemamo ništa i zato i možemo da čujemo ove izjave koje su različite od političara vladajućih svaki dan. Biće ovde, biće onde, nećemo rušiti, sklanjaćemo, nećemo sklanjati, rekonstruisaćemo se. Oni su skloni tim manirima. Sećate se da fontana ne preliva nego curi, da deponija ne gori nego tinja, sada most ne rušimo nego ga sklanjamo, dakle, gezički se oni s tim igraju, a ono što bi trebalo da
ispoštuju po zakonu i da nam pokažu šta će da rade, to oni nisu uradili. E, ja ću sad samo da se nadovežem i da pogledamo kratko, dakle, kako je sve to izgledalo od 2015. godine kada se prvi put pominje most Savski u okviru Beograda na vodi i kako je on od toga da će dobiti dve nove trake došao do toga da će završiti na deponiji. Postojeći tramvajski most na Savi dobit će po još dve saobraćajne trake sa obe strane i tako će Beograd dobiti još jedan most na Savi. Postojeći most koji na neki način je i simbol Beograda prenećemo na drugo mesto gde će nam takođe biti od koristi. Rešenje predviđa mogućnost da se ovaj most prebaci u park Ušće sa naše desne strane i da svojevrsnu skulpturu predstavlja u prostoru, odnosno samo ova dva luka bi ostala i ispod tog prostora bi se nalazio neki novi prostor za neke kulturne i turističko-komercijalne sadržaje koji su svakako neophodni tako velikom parku kao što je Ušće. Međutim, smo stavili na glasanje na našem sajtu i građani su izglasili jedno bolje rešenje, a to je da ovaj most ide u park Ušće, gde će onda biti postavljen, znači ostavljen kao simbol Beograda, jeste simbol na neki način, toliko dugo je tu. Tu ćemo napraviti restorane, suvenirnice, znači napravit ćemo nekakav, što inače nedostaje park Ušće, jer vi kad dođete danas u park Ušće koji je sređen, vi nemate da popijete kafu. Kada ga uklonimo, treba da ga postavimo na neku deponiju, odnosno imamo određenu lokaciju gde on treba da se postavi. Ukoliko bi se vraćao u neku funkciju saobraćajnu, on bi morao potpuno da se rastavi, potpuno da se renovira, ponovo sastavi. To je iznos bar jedno, da kažemo, 50 do 60% veći u odnosu na ovo što smo sada smislili, to elegantno rješenje koje je po meni i savremeno i primarno u ovom vremenu. Zašto ga uklanjamo? To sam rekao malo pre. Uklanjamo ga iz dva razloga. Prvo, zato što na plovnom putu Save, koja je inače međunarodna reka, jedna od prepreka je upravo ovaj most. Ali godinama nije smetao, Nekada je Jugoslavija bila jedinstvena zemlja. Raspadom Jugoslavije Sava je postala međunarodna reka koja protiče Sloveniju, Hrvatsku i dalje i ka nama. Samim tim imamo obavezu kao država da sve konstrukcije preko internacionalnih, odnosno međunarodnih reka budu takve da međunarodni brodovi mogu da saobraćaju. A mi imamo neki zahtev da ga uklonimo od nekoga, pa ga zato sklanjamo? Pa postoji preporuka da se sve prepreke uklone svakako. Drugi zahtev je funkcionisanje grada Beograda. Znači, grad Beograd ima 11.500 automobila više svake godine. U ovom trenutku ima oko 650.000 automobila, što je jako veliki broj za ovakvu infrastrukturu uličnu koju imamo, što znači da mi moramo da gradimo mostove. A šta ćemo sa, postoji zahtev da on dobije zaštitu zavoda za zaštitu spomenika kulture. Da. Da li u tom slučaju on može da bude uklonjen? Pa, da bi nešto dobilo neki stepen, da bi postao spomenik kulture, mora da ima i elemente istorijsko-umetničke, odnosno arhitektonsko-skulpturalne. Ovaj most to nema. Hoće da sruše most da ne bi bilo buke u Beogradu na vodi, pa to ne vezi s mozgom. Niko neće sruši most, nego hoće napravi novi most. Uslovan most, modern most. Mešati jedan herojski čin čoveka koji je taj most deminirao i omogućio Beograđanima da i nakon povlačenja Nemaca mogu da pređu na drugu stranu reke. Mešanje tog čina sa neuslovnim mostom koji koči razvoj Beograda, to se zove podsmevanje građanima ovog grada. Ovde će nići novi Savski most. Novi Savski most će imati četiri trake, imaće po sredini će imati bašte za tramvaj u jednom i drugom pravcu, imaće biciklističku stazu, imaće pešačku stazu i bez problema ćete ići na drugu stranu grada, a od ekonomskog fakulteta
imat ćemo znači, tunel koji će voditi do, skoro Pančevačkog mosta. Kada kreću ti radovi? Znači, ovaj most, kao što znate, je napravljen kao privremeni, pošto tamo onaj most Brankovi, znači to je bio most kralja Aleksandre, srušen na početku aprilskog bombarda. I prilično u lošem stanju. A znate zašto je u lošem stanju? Zato što je, imate metal i na metal je stavljen asfalt. Jednostavno ne postoji, pošto ne postoji nikakva podloga, jer on nikada nije bio, on je imao svoje vremeno imao drveno, pa je onda su urađene, pa je korišćen, kao znači imao je drvene kocke, pa je onda korišćene su, pa su onda stavljene tramvaje provučen preko, a onda je urađeno ovo sa asfaltom, tako da ne postoji način da duže od nekoliko meseci asfalt opstane, jer jednostavno nikada nije građen kao most na kome je trebao da bude asfalt. On je privremeni most, to je most koji su Nemci uradili kad je 1941. srušen ovaj most i kao takav privremeni je ostao, ali on je potpuno nefunkcionalan za sad, za ovaj deo grada. Neću se baviti stari most, zaista me ne interesuje. Mene zanima novi most, možemo neki eksponat da stavimo pored. Mislim da treba tom čoveku koji je obezbedio da Beograd tada ima most, podignemo, da mu se odužimo, pogledamo neki spomenik, da možda nazovemo nešto po njemu, to je gospodin učitelj Zarić. Ali da se ja bavim nacističkim mostom koji je posle Drugog svjetskog rata uništen u 60 država, da je bačen u staro gvožđe koji je pravljen tipski i koji nema nikakvu ni kulturnu ni istorijsku vrednost. Ja sad bavim tim, ali ću u park i negdje s onom. Dalje rekonstrukciju, razgovaramo o Savskom mostu, da li ga treba ukloniti, srušiti ili proširiti, kako već. Ovdje smo u prilogu imali priliku da vidimo gospodinu Obradoviću da na onim prvim maketama Beograda na vodi postoji nešto što i bismo isto mogli da nazovemo most i što ide od kule. Beograd ka Novom Beogradu. Gde se to umeđu vremenu? Da, to je jako zanimljivo. Mi smo imali veliki broj prezentacija gde je lično i predsjednik predstavljao tu maketu Beograda na vodi. Tamo se jasno videlo da ovaj most ostaje i da su predviđeni neki novi mostovi. Mi to imamo na velikom broju fotografija. Vrlo jasno ima i u videomaterijalima. Evo ovde može da se vidi dakle, da je na toj inicijalnoj maketi most ostaje, a kod kule negde tamo je predviđen neki novi most. Evo vidimo da čak i ovdje idemo Sinišu Malog i predsjednika Vučića uz kulu i evo vidite most sa predsjednicima iz Ujedinjenih Emirata gde je to predstavljeno kao projekat i gde je predstavljeno da most novi bude tamo negde kod kule ili na ovoj jednoj grafici čak vidimo da možda ima pored toga još jedan most. Dakle, ostaje stari, evo ga ovde, a dodaje se jedan kod kule i čak možda ovde jedan pošto nije toliko jasno. Je li ima tih pristupnih saobraćajnica da bi možda most mogao da bude kod kule ili su se one zatrpale? To je u stvari problem. Lako je nacrtati most, ali moram da vam kažem, dajte mi jedan problem gradski oko čega imamo svi isto mišljenje. To naprosto u Srbiji nije moguće. Svako rešenje, pošto ne postoji idealno rešenje, vi ako ćete pomeriti ovaj most, srušiti, šta god hoćete uraditi, vi ćete imati ljude koji su za, imat ćete ljude koji su protiv, imat ćete neodlučne. Znači, nema idealnog rešenja. Ono što moram da vam kažem, da ne postoji most bez koga grad ne bi mogao da funkcioniše. Bilo koji od ovih mostova da zatvorite, grad ne bi stao. On bi nastavio da radi komplikovano, teže, ali bi i dalje radio. Što znači, moguće je i preurediti, i prepraviti, i skloniti, i staviti drugi most. Bilo koje rešenje koje ima materijalno opravdanje, i ja moram da vam kažem, ja to gledam sa saobraćajnog aspekta. Saobraćaj u Beogradu videli ste i sami da je prilično komplikovan. Nama je neophodan most na ovom mestu. Kao što smo se dogovorili još pre 20 godina da sklonimo tramvaj. 20 godina ga nismo sklonili. I sad, mi ne možemo ni da ga sklonimo dok tramvaj ne izmestimo. Pa evo, 7 godina se dogovaramo da će tu da bude sklonjen most, neće da bude sklonjen most. Jel može most tu kod kule?
Pa može, ali on je samo jedan novi potreban most. On je u svim ranijim planovima postojao kao most. Čak i ona tri konkursa oko tog prostora je bio predviđen taj most. Zašto je on uklonjen, ne znam, verovatno je eliti iz Beograda na vodi smetalo da ima nekakvu saobraćajnicu koja im prolazi kroz prostor, isto kao što se bune što na starom Savskom mostu tramvaj klopara i pravi buku. To nikako nije nekakav argument. Taj most koji je kod Kule bio predviđen, a sada nestao na volšeban način, je zapravo neophodan, zato što između starog Savskog mosta i Gazele je ogroman prostor koji je sada opterećen sa neverovatno velikom količinom automobila, to je nekoliko hiljada automobila, koji će opterećivati opet Savsku ili Karađorđevu ulicu i, kao što smo malo čas rekli, ta dva ili tri mosta ne mogu da na dobar i adekvatan način prime tu ogromnu novu količinu saobraćaja koju Beograd na vodi emituje. Taj most je potreban. Šteta je što je sklonjen, ali mislim da će doći vreme kada će o njemu opet početi da se priča, bez obzira na elitu koja pokušava da nekakav svoj navodni komfor očuva, ne vodeći računa zapravo o tome kako grad funkcioniše. I cela ta dilema oko koje pričamo, da li ga rušiti, da li ga dograditi ili tako dalje, je zapravo, ili to što smo sada spomenuli, taj most kod Kule preko Save, samo zapravo jedna ilustracija do koje mere u stvari vlast ne sluša ono što jeste potreba građana i postupa po nekakvim svojim merilima, isključujući bilo koju vrstu komunikacije sa javnošću. A pritom oni sami unutar svoje sredine imaju potpuno različite stavove. Pre nekoliko godina predsednik države je spominjao dogradnju mosta levo i desno od starog, kao mi ćemo ga dopuniti pa će on biti u redu. Onda su se pojavili neki koji su govorili da je, kao recimo, sadašnji gradonačelnik koji kaže da je to bezvredan most bez ikakve tradicije, bez ikakve istorijske, kulturne vrednosti. Umeđu vremenu je trebalo da ga premestimo ušće. Jutro sam pročitao na internetu da je gradski menadžer rekao da će most da se očuva i da će se levo i desno od njega sagraditi. Pričat ćemo o tome. Sa nama je i Vladimir Pajić iz Pokreta slobodnih građana. Vladimire, ja sam vas slušala prije neki dan na jednoj od javnih rasprava koje se u ovom trenutku organizuju za i protiv rušenja mosta. Zašto ga zovu Nacimost? Pa zovu ga Nacimost zato što je to jedan od aspekata te propagande kojom oni sad pokušavaju svoje greške, decenijsku grešku da isprave. Taj most nakon oslobođenja Beograda ne može više da bude Nacimost. To je više most Miladina Zarića, most, ja kažem, najbeogradski most koji mi u ovom trenutku imamo. Zato što smo ga vratili nazad, vratili smo i grad nazad sebi, tim borbama koje su se upravo na ovom mostu koji je iza vas vodile skoro dva puna dana. I to postoji u nemačkim dokumentima, to postoji u ruskim dokumentima, to postoji između ostalog i u dokumentima Narodno-oslobodilačke vojske. Završili ste fakultet primenjenih umetnosti. Da. Piše tamo da ste položili i ispit iz oblasti pokretnog i ispit iz oblasti nepokretnog kulturnog nasljeđa. Da. Jel može ovo nekako da bude zaštićen? Mi smo pre skoro 4 godine pokrenuli tu inicijativu i ono što je najinteresantnije jeste da smo mi to poslali na dve adrese. Jedna je Republički zavod za zaštitu spomenika, koja je krovna institucija zaštite, a drugi je Gradski zavod za zaštitu spomenika, koji je nadležna institucija u ovom slučaju. Mi od Gradskog zavoda za zaštitu spomenika nikad nismo dobili odgovor, dok smo od Republičkog zavoda za zaštitu spomenika dobili jedan vid saglasnosti i pohvale za takvu jednu inicijativu. I onda smo zaista očekivali da će u taj proces da se krene. Tu postoji zakonski proces da se čitav ovaj objekat, pa sad ako je to most, onda most, ako je to zgrada, onda zgrada, da uđe u proces koji se zove prethodna zaštita, on onda uživa svu zakonsku zaštitu kao da je pod zaštitom, dok se ne pripremi jedan
profil, jedan karton koji se podnosi Ministarstvu kulture, a Ministarstvo kulture to podnosi u zavisnosti od stepena zaštite vladi ili Skupštini Republike Srbije. I što znači to je proces kažete, koji je trebao da se desi. A što znači kada kažete branit ćemo most? Pa to znači upravo to. Do sada je potpisano 25.000 online potpisa podrške očuvanju Starog Savskog mosta. Mi smo za jedan sat, ja volim da kažem, u jednom vrlo pasivnom trenutku na Bajloni pijaci skupili 700 potpisa podrške da se most ne ruši. Pored toga, postoji Facebook grupa koja prati aktivnosti svih ovih organizacija koje su se okupile da odbrane Stari Savski most. Tu ima skoro 2000 ljudi. Svi ti ljudi su voljni da na mostu budu kada do radova budu. E sad, neki ljudi su i tu sa vama, pa dajte im mikrofon. Ko je voljan od vas da na mostu bude ako se most bude rušio? Dobar dan. Dobar Hoćete dan. Li biti na mostu ukoliko se on bude uklanjao? Dobar a ne dan. Samo rekonstruisao. Pa jeste, Stranka Slobode i Pravde je isto sprovela veliki broj akcija vezanih za most u saradnji naravno sa našim kolegama iz Pokreta slobodnih građana. Tako da mi jesmo spremni da izađemo na most i stojimo na njemu da bi sprečili rušenje. To bi trebalo da bude tačka preko koje ne treba da se pređe. A zbog čega? Šta je to što, recimo, vas lično kao nekoga ko stanuje u Beogradu, živi u Beogradu, vezuje za tako neke stvari? Zašto ne želite da dobijemo novi most? Mi želimo da dobijemo novi most i, kao što znate, ova vlast već obećava godinama tri nova mosta, na primjer most na Adi, Huji ili most koji će da spoji centar Beograda i Novog Beograda, ali ne treba da se ruši ni jedan most, treba da se sagradi novi, svakako mi jesmo za to. A ovaj most je jedan spomenik i hrabrosti i žrtvi Beograđana i vezanje za pobedu u Drugom svjetskom ratu, vezanje za panoramu Beograda, tu imamo svoje uspomene, tako da smo zaista spremni da ga branimo. Jeste vi spremni da krenete i da se ništa ne promeni ovde? Dobar dan svima. Pa zvaničan stav kreni promeni je da most treba da ostane i mislim da je stvarno besmisleno da raspravljamo o tome da se jedna ovakva kulturno-istorijska baština ruši. To je stvarno, ne znam u stvari kako im padaju na pamet takve neke ideje. Ono što je politika kreni promeni, to je da nosilac promjene ne treba da bude jedna osoba. Mi se nadamo da jedan ovakav most zaista zavređuje da Beograđani stanu u njegovu odbranu i da nije potreban nikakav pojedinac niti pokret da pokrene bilo kakvu aktivnost i da ukoliko im stvarno padne na pamet da ga ruše, da će se tu naći narod, pre svega Beograđani, a možda i unutrašnje Srbije, da ga odbrani. Profesore Vujoniću, možete vi da zamislite te scene kao sad krećemo da kreće se ruši most i sad su ljudi tu i brane most? Mogu da zamislim. Pa ne bi to bilo prvi put da se ljudi, građani suprotstavljaju nekim odlukama vlasti. To je poznat metod, ali bitno je samo da argumentacija i sa jedne i sa druge strane bude stavljena pred javnost i da se javnost opredelje. Da ne bude neka i 25.000 građana, samo s jedne strane Beograd ima 2,5 miliona stanovnika. Bitno je da imamo argumentaciju s jedne i sa druge strane. Istina nikad nije samo na jednoj strani, ona je negde u sredini. I ja nisam spreman donošenju prekih odluka u smislu mora ovako i da se šakom lupi čelo, mada kažem ovakav most kako sad funkcioniše, on nije ni lep, niti je funkcionalan. I čak je suprotan je konceptu koji smo mi postavili još davno. Znači, nikako tramvaj na tom mostu. Drugo, ukoliko se zadržava, podržavam u potpunosti kolegu Bobića, on mora biti proširen da može da primi. Svaki most na drugom mestu zahteva takvu infrastrukturu koja vodi ka njemu i od njega, da je to naprosto prilično skupo u odnosu na to da se ovaj most popravi. Aj tako da se izrazi. Ali verujem u to da može, na primjer, da bude premešten. Pa da ga koristimo negde na nekom drugom mestu ili da ga koristimo za kafiće u parku. Dosta bi to bili skupi kafići, dakle da se premešta ovo da bi smo pravili kafiće.
to je skupo. Sve je moguće danas, mislim. Ali ovaj most je tehnički gledan, on je čelični, on je zakovan. To je jako teško izvesti to premeštanje. Ja ne volim da kažem da je nešto nemoguće, ali će to verovatno jako puno da traje i jako puno da košta ako se neko na to odluči, a bez ikakve jasne svrhe. Mi smo ovde nekoliko puta čuli da moramo da razmenimo argumente. Mi do sada nikad nismo dobili priliku od donosilaca odluka da o tome se razgovara. Bilo na nekim stručnim telima. Isto, zvali smo i gospodina Vesića koji je sad na republičkom nivou zadužen za to i gospodina Šapića, ali oni tako, nisu bili su pozvani na tribine i svuda. Dakle, tako da mi zapravo ne možemo s njima da o tome razgovaramo jer oni se kriju i beže od razgovora, a vidimo kroz vreme menjaju svoje izjave. Različiti nosioci javnih funkcija daju različite izjave, da se zapravo narod zamuti i da više ne znaju šta žele da urade i onda će to da se desi ili da se ne desi. Ja, pošto vidimo iz njihovih izjava i ovih maketa i slika da oni iz dana u dan menjaju svoje odluke, mene od njih ne bi čudilo da oni sruše ovaj most jer im smeta i da onda nikad novine naprave. Pošto ako ne mogu 20 godina da premeste tramvaje, odnosno 10 godina evo ove vlasti, od kad su urađene te šine, zašto mi verujete će naprave ovako kompleksan most za 3-4 godine? Ovaj most je izliven, ima drvene stubove. Su ti drveni stubovi... Šipovi su šipovi. Drveni, da. Da. Ali, znate, to kažu moje kolege sa građevinskog fakulteta da je on u statičkom smislu apsolutno bezbedan i stabilan. U krajnjoj liniji ne zaboravite da Dubrovnik već nekoliko stotina godina stoji na drvenim šipovima. Nije to problem. Ja mislim da je ovo što sada... A kako bismo ga rušili, pomerali, uklanjali, koji god hoćete izraz? Znači, mora da se napravi neka konstrukcija na reci koja bi prihvatila sad sve to čitavu tu konstrukciju? Ja ne znam. Nisam inženjer iz te oblasti, ali ja mislim da je cela ta priča sa njegovim prenošenjem na neko drugo mesto je jedna nemoguća misija koja je izmišljena u marketinške svrhe da bi se ljudima, građanima Beograda pokazalo da ćemo ga mi kao sačuvati, ali samo ne na tom mestu. Onda se prenese, jednostavno ja mislim da ne može. On je takve konstrukcije, takve strukture da bi morao da se rastavi na sitne komade pa da se ti komadi prenose pa da se sastavljaju. I to je opet jedna od maglovitih priča kojima pokušavaju građane da zalude, da ih praktično prevare i slažu, da bi mogli svoju ideju da sprovedu. A ono što je u inženjeriji nekako oduvek bilo važno, to je procedura. Kada se pristupa tako velikom poslu, kao što je izgradnja jednog mosta ili njegova rekonstrukcija, moraju se uraditi nekakve prethodne analize, moraju se nostrifikovati sve varijante koje postoje, ili ovo što je rečeno da ga treba srušiti, pa novi, pa dogradnja, proširenje i tako dalje. Uraditi studije izvodljivosti, vrlo precizno definisati finansijska sredstva koja su za to potrebna, definisati vreme u kome će to da se desi i ono što je možda najvažnije, šta će se dešavati sa saobraćajem u Beogradu dok ta rekonstrukcija mosta, bilo da se radi o njegovom rušenju i zidanju novog ili o samoj rekonstrukciji, šta se tada sa saobraćajem dešava? Ništa od toga nije urađeno. Šta se dešava sa saobraćajem? U tom trenutku kada se to tu nešto radi, kako god da nas zovemo. Pa, mi smo imali slično, baš ne isto, sa Pančevačkim mostom. Vi ste zaboravili da je Pančevački most rekonstruisan ili rehabilitovan. Most nije konstrukcija koja večno traje. Ona ima svoje, da li 40-50 godina, koliko. Pa dobro, i 2014. je ovde asfalt obnovljen. Pazite, mora da se obnovi. Vi kad budete radili rehabilitaciju mosta, on neće biti u funkciji kao kad normalno se vozite. Znači, ne postoji ni jedan most od koga Beograd... Šta se dešava sa saobraćajem onda? Saobraćaj će biti preusmeren i bit će vrlo opterećen. Jer imamo kolapse onda, koje inače imamo. Pa ne razumem. Biće teži nego što je sad. Biće mnogo teži. Biće mnogo teži. Ali
bi njegovom rekonstrukcijom, proširenjem, šta god hoćete, izgradnjom nova dva mosta, što je kolega pokazao, mi dobili da Beograd počne da diše, da mogu mostovi da rade. Ali ono što ja svakako polazim od toga, ovaj most, ovakav kakav je, ne vrši funkciju za šta ga mi tražimo. A jel deluje kao da je pušten iz vodu, s obzirom na to da se u njega ništa ne ulaže? Pa to je jasno, dakle oni ga nisu ništa radili, ništa održavali. Mi smo čuli Gorana Vesića da ne može da beton kako, Pa kako je trajalo 70 godina, 80? Dakle, može, samo treba češće održavanje, češće izmena. Jel može beton na... Ima jedna važna stvar koju gospodine Bobić, je kolega Bobić počeo. Jel može beton na beton? Da. Ja mislim da ta cela priča oko toga ne može beton na gvožđe i tako dalje, pa pola zgrade u Beogradu su izgrađene u kombinaciji gvožđa i betona. Mislim, to je jedna potpuno besmislena. Ali na kraju krajeva on 80 godina već tako funkcioniše. On samo, sa njega treba izmestiti tramvaje, to se svi slažemo. Dakle, premestiti na drugi, rekonstruisati ove kolovozne trake, on kao takav može da služi, a onda hajte da dodamo tu gde je planirano još jedan most i da to sve rasteretimo. Ali da samo nešto kažem za premeštanje. Mislim da to nije jasno. Narod, ne premešta se stub na kome most stoji. Dobro, premešta se samo ovaj gornji, da kažemo, zeleni deo, ali može tako. Znači, ne govorimo o premeštanju šipova, stubova i ostalo. Dobro, šta se premešta? Evo možete da vam pokažete. Šta se premešta? Ovaj gornji deo. Premeštalo bi se sve ono po čemu se vozi, ajde tako da kažemo, i to iznad gore. Ali kad kažemo premeštanje mosta, obično narod misli da mi ceo most uzmemo i odnesemo na drugo mesto. Ali tako je i bilo nekih predloga da se ceo most odnese negde gde će se on opet koristiti kao most. Ceo most imamo isto mišljenje o čemu pričamo. Ne znam, pitam se. Ceo most je konstrukcija koja je iznad onoga što nosi most. Znači, bez šipova i ovih stabilnih delova nema mosta. Most je gornji deo. Kod ovog ovde nemamo šipove, kao što vidite. Nemamo, jel nam mnogo smetaju stubovi ovi sada po tim međunarodnim propisima za rečnu plovidbu, za prolazak brodova? Most je potpuno u skladu sa tim propisima i ta priča o tome da on ne odgovara tim uzusima koje Evropska zajednica propisuje nije tačno. On je apsolutno u tom smislu ispravan i sposoban da prihvati bilo kakav saobraćaj. Ono što sam malo pre u proceduri govorio, to je zapravo deo nekog načina upravljanja ovom državom i ovim gradom, a to je da se procedure ne poštuju ili da se izbegavaju da bi se nekakvi interesi realizovali. I to je zapravo ono što je za Beograd i Beograđane u ovom konkretnom slučaju tako da kažem, opterećujuća stvar. Mi nemamo način, osim pobune, osim ovoga što smo čuli malo čas, idemo na most, ako budu hteli da ga ruše, da ga branimo. To nije u skladu ni sa jednom mogućom demokratskom, kako da kažem, idejom zašto bi građani umesto da razgovaraju sa vlašću, da nalaze nekakav kompromis, morali da idu da se biju i da spasavaju nekako svoje dobro. Još samo nešto da kažem u vezi sa premeštanjem tog mosta. Ja mislim da je to opet jedna marketinška priča. Njegovo premeštanje je, upotrebit ću vrlo lošu reč, jedna potpuno šašava i nemoguća misija. Zašto bi se jedan most premeštao na nekako drugo mesto i pritom trošile beskonačno velike sume novca, jeftinije je da se tamo gde su hteli da ga premeste, recimo između Ade i Novog Beograda, za mnogo manje novca izgradi novi mostić ili već nešto slično. Njegovo premeštanje nije ispravno, ni inženjerski, ni ekonomski, a praktično ni funkcionalno. Ako on ovde ne obavlja svoju funkciju, iz raznih razloga, zašto bi sad na nekom drugom mestu on kao uradio u saobraćajnom smislu to što treba? To je samo jedna još priča
kojom se samo stvar komplikuje, zamagljuje i Beograđani nemaju onda jasnu sliku o tome šta se sa njihovim gradom događa. Hvala vam. Idemo na kratke reklame pa razgovaramo o tome šta je to poslednje stiglo kao informacija iz beogradskih vlasti, šta će biti sa Savskim mostom. Gledajte i dalje emisiju Rekonstrukcija. Razgovaramo o Savskom mostu. Gospodine Bobiću, evo dok su trajale reklame, mi smo pominjali tunele. Koliko nam treba vremena za te tunele? Gde se oni nalaze? Ili tunel? Kako će to da izgleda sve? Pa to je jedna stara ideja. Zapravo u nastavku mosta na Adi, kada on dođe na ovu stranu, predviđen je tunel ka autokomandi, koji bi zapravo u potpunosti opravdao postojanje i mesto tog mosta. Jer je on sada u velikom problemu, pošto kada vi pređete most, vi dolazite zapravo na jednu malu ulicu i tramvajske šine i imate vrlo jedan skučenu mogućnost. A taj tunel dolaze. Kod ekonomskog... A taj tunel je kod ekonomskog fakulteta je takođe jedna stara ideja. On bi trebalo da prođe ispod Beograda i da ode tamo na Dunavsku stranu, što bi takođe veoma rasteretilo saobraćaj. I koliko će nam vremena trebati za sve to? Oba ta tunela se nalaze praktično u svim planovima. Međutim, ono što ja vidim, to je da se gradska uprava ili već ko se time bavi, to uopšte ne spominju. Sada se taj tunel kod ekonomskog fakulteta koristi kao jedan lažni argument za ovaj most, pa ako je taj tunel neophodan, on može da se napravi za ovaj most ovakav kakav je. Mislim, nije nikakav problem. Koliko će nikakav nam vremena trebati? Oni jednostavno nisu predvideli novac za to. Da, to nije u budžetu, to nije u planovima nekim operativnim, dakle, o tome se ništa još ne razgovara. Tunel koji se podrazume kao pristup na to je, tako je. Oni opravdavaju ovo rešenje time da će taj saobraćaj da bude prihvaćen u tom tunelu, ali tog tunela nigde nema u budžetu, u planovima, dakle, da se on radi. On stoji kao ideja, ali ništa više od ideje. Po meni, ako oni zaista tome žele da pristupe ozbiljno, trebalo bi sad već paralelno taj tunel da se radi i da se zapravo završeci dva projekta novog mosta i tunela sretnu i da to sve zajedno proradi. Ovako ćemo opet imati problem šta i da sad ovdje imamo 8 traka saobraćaja koji će da pređe tamo gde će taj saobraćaj da se ulije. Dakle, mora se o tome razmišljati na vreme. I drugo, moram da kažem da kad ovde razmislimo, mi opet rešavamo neke probleme koji su dobrim delom veštački izazvani zbog odsustva planiranja. Vidite, vi kad kupite plac da pravite vikendicu, vi prvo razmislite kojim ćete putem do te vikendice doći. Leti, zimi i tako dalje. Ovde neko predvideo celo ovo naselje bez da je razmišljao na vreme gde će da budu te saobraćajnice, gde će da bude most, da se prvo za to odvoje parcele i prvo to počne da se radi, a onda da se popuni zgradama. Hvala, bilo je da su neke saobraćajnice i napravljene, da postoji taj onaj most o kojem smo na početku pričali. Tako je, pa tu imate saobraćajnicu koju ja mislim da imam čak negde i taj plan. Ta saobraćajnica je ostavljena, ja mislim da se to ovde vidi. Evo vidite, saobraćajnica, ovo je stara beogradska strana i vidite ovde imate, ja mislim, 8 traka koje dolaze do Kule i onda se okreću i vraćaju se nazad jer se odustalo od ovog mosta koji bi trebao pravo tu da nastavi dalje. Dakle, ali verovatno ovo što je rekao ovaj prethodni govornik, njima sad to kvari neku estetiku i ne odgovara im da tu prođe, pa su od toga odustali i hoće da idu na skuplje rešenje, a manje kvalitetno. Jer složit ćete se da ovaj most kakav god da je bolje imati dva mosta funkcionalna nego skloniti jedan pa praviti drugi. Jel može pored? Ma, mostovi, to sam vas ispitala. Možete da radite jedan pored drugog mosta, nije to problem. Nego, ako već možete da proširite, kao što je kolega rekao, most... Znači, to je najelegantnije rješenje. Zašto biste pravili još jedan pored njega? Jer opet biste imali problem, ja stalno insistiram na pristupno izlaznim, ulaznim saobraćajnicama. Ovde je već pripremljena saobraćajnica. Jer saobraćajnica, ako je napravljena za jedan most, i sad vi napravite pored njega drugi, kako ćete onog koji hoće s desne strane da pređe na ovaj most?
Znači, morate imati kompletnu tehnološku viziju rešenja da biste onda prešli na građevinski deo da se to stvarno i izvede. E, hvala vam što ste nam se pridružili, pa evo, ako imate nešto što vas zanima, a ne znate i ne mogu ja da vam kažem. Da, pa ova priča vezana za tunele je jako interesantna i zapravo moje pitanje se i odnosi na to zašto ova vlast insistira na izgradnji novog mosta koji će imati veće saobraćajne kapacitete, ako znamo da izgradnja tunela još uvijek nije počela. I da li uopšte znamo da li je projektovanje tih tunela završeno i da li uopšte postoji? Hvala. Jel zna neko? Nije mi poznat. Dakle, možda gospodin Bobić zna u smislu projektovanja, što se tiče planova i budžeta, oni se nigde ne pojavljaju. Dakle, ako nemamo odvojena sredstva u budžetu za to, to se neće desiti. Ti projekti postoje. Postoje. Nisu još u smislu nekakvog izvođačkog projekta, ali su oni prošli kroz određene procedure, kroz urbanističke planove i tako dalje. I potrebno je zapravo pokrenuti inicijativu na nivou grada ili čak možda Republike da se obezbede sredstva za to i da ta procedura zapravo započne. Ali ona je u stvari stavljena sada sa strane jer interesi vlasti i gradske i republičke su očigledno usmerene na druge stvari. Na primer, obezbediti 95 miliona za izgradnju novog mosta umesto starog, a da pritom mi ne znamo zapravo kako će se taj novac trošiti i šta je unutar tih 95 miliona ono što je zaista neophodno potrošiti, a šta je ono što je nekakva, tako kako ja to zovem, lebdeća suma para za koju ne znamo gde će završiti. Što se tunela tiče, oni su neophodni, isto kao i novi mostovi, jer kada vi, što reče profesor Vujanić, dovedete na starobeogradsku stranu most koji ima 6 ili 8 traka i pustite to u nesrećnu Karađorđevu, Usku ili Savsku ulicu, onda je taj kolaps neminovan. Jedino rešenje je zapravo da jedan veliki deo tog saobraćaja ode kroz tunel tamo ka Dunavskoj strani i da se izbegne konačno to obilaženje Kalemegdana preko Karađorđeve ulice i tako dalje. Opet ponavljam i vrlo insistiram na tome, grad je, pored svih stručnih institucija kojima raspolaže i koje bi mogle, kao što su to nekada radile, da planiraju grad, izgubio koncept svog razvoja i vlast iz, kažem, svojih nekakvih interesa bira lokaciju po lokaciju, parče po parče grada i udešava ga ne sagledavajući apsolutno kakve su posledice tih njihovih akcija na ukupnost grada, ne samo na saobraćaj, nego na način života, komfor života i tako se grad ne može razvijati. Htela sam da pitam zašto, da li znate ili možete da pretpostavite, zašto deluje da je ovo postao urgentni problem Beograda, sklanjanje starog Savskog mosta i postavljanje novog, kada se svi slažemo da nam je potreban novi most preko Ade i Huje, recimo, koji će tamo rasteretiti saobraćaj i napokon dozvoliti da se Pančevački most obnovi, jer je on u očajnom stanju. Ja mislim da jedan projekat ne bi smeo da isključuje drugi. Dakle, ja bih krenuo sada da pravim 3 mosta, dakle, a ne bih trošio vreme i energiju 7 godina na polemiku oko ovoga. Dakle, nego hajte da odmah krenemo da pravimo te nove mostove gde možda nije toliko sporno kao što je taj kod Ade Hue. Dakle, da se radi svakako, a ovo je paralelna priča. Međutim, u pravu ste da se nekako sav fokus stavio i sva energija na ovo rešenje koje očigledno Beograđanima ne prija. I mnogo se energije zbog toga troši, po meni, bespotrebno. Moram da vam kažem jedan podatak koji je, da kažem, manje poznat. Kad smo rekonstruisali Pančevački most, znači samo rehabilitovali, nismo ništa novo gradili. Godinu dana su bila vršena ispitivanja i koštala su 1 000 000 maraka u to doba.
to je platila Nemačka da uradimo, a 3 godine rehabilitacije. Znači, ako sad uđemo u novi most, evo, kolega Bobić je tu mnogo bliže, pa treba vam godinu dana da pripremite svu dokumentaciju, a onda još jedno 3 godine da ga gradite. Znači, ne računajte novi most za vrlo kratko vreme. To odmah svi kažu godinu dana. Molim? Svi kažu godinu dana. To ko je rekao, ali almu vera, ja nisam siguran da može za godinu dana da se izgradi. Evo, kolega, to je bliže. Ja mislim da je to opet jedna marketinška priča koja nema u inženjerskom smislu nikakvog osnova. A ovo što je postavljeno pitanje oko toga zašto se sada oko ovog mosta pravi tolika galama, tolika diskusija, pa znate, Beogradu se već nekoliko puta dešavaju veoma ozbiljne i po njegovu razvoj i opstanak kritične stvari. Beograd na vodi, metro koji je premešten iz centra grada da bi se kvadratni metar poskupeo u Beogradu na vodi, a da je pritom zanemarena glavna železnička stanica. Izmeštanje železničke stanice sa jedinog mogućeg mesta u kome u Beogradu može da stoji na periferiju Beograda koja je nedostupan, pa još bez metroa, pa onda makiški taj depo za metro sa nekim ogromnim stambeno-poslovnim kompleksom na par stotina metara od glavnog beogradskog izvorišta koja snabdeva 60% građana pijaćom vodom, pa gondola protiv koje smo uspeli izgleda da se izborimo, i tako dalje, i tako dalje. To su oni krupni, imamo i ove sitnije kocke. Građani postali osetljivi na određene akcije koju vlast samovoljno i bez ikakvih konsultacija sa javnošću i strukom sprovodi. I ljudi počinju da reaguju sve češće i sve burnije, jer to što se zapravo u Beogradu događa je, ajde da kažemo, nekakav postala antigradska aktivnost gradske vlasti. I to jednostavno građani više ne mogu da podnesu i zbog toga je i ovo što vi govorite da ćete izaći i svojim telom braniti most. To nije u redu kada je u pitanju demokratija. Demokratija podrazumeva sasvim drugačije načine komunikacije između javnosti, građana i vlasti, ali mi smo izgleda prinuđeni da sve to što nam se nameće rešavamo na ulici. I to jednostavno nije dobro, ali je u ovom trenutku izgleda jedino moguće. Šta mislite, zašto gradska vlast nije organizovala javnu raspravu za sudbinu Starosavskog mosta i zašto uporno ukazuje da je zakažen? Pa ne znam, gospodin Obradović, on je u Skupštini grada, pa kako izgledaju te rasprave, kako bi izgledala ova rasprava gde bi došli obe strane? Da, trenutni gradonačelnik, on ne raspravlja ni o čemu, čak ni o svojoj smeni. Dakle, on prosto dođe na te sednice, održi marketinški govor na početku u trajanju kojem on smatra da je potrebno i ode. Tako da i mnoge druge gradske teme, vitalne za život građana Beograda, javni prevoz, kanalizacija i tako dalje, on ništa to neće da razgovara, prosto ode. Tako da mislim da će takva sudbina biti oko ovog mosta, neće on o tome razgovarati. On da izjave za medije da je to staro gvožđe i da treba da se odatle izmesti i da ga to ne interesuje. Vrlo je zanimljivo, imajući u vidu ovu raspravu prethodnu u vezi saobraćaja, gužvi i tako dalje, da gradonačelnik izjavi da ga to ne zanima. Dakle, to je novi pristup upravljanja jednim gradom. Kaže, mene to ne interesuje. Ali imamo nešto novo. Sad, najnoviji gradski menadžer Miroslav Čučković kaže da će se novi most graditi na konstrukciji starog i da će, pa evo da ga citiramo, dobiti na postojećim stubovima 2 blizanca, slično kao što je to slučaj sa Brankovim mostom. Ako ste me onda razumeli, ja... To je sad uključujući nešto baš ovaj sta... Da li je ovaj pritisak možda urodio... Pa evo vidite, ovo što je rekao kolega Bobić, sad ja kvalifikujem mnogo dobro ili pametno, izvini, molim te. Sve u redu. Ali upravo to sad
čujemo da je rekao Čučković, znači da samo to poboljšamo, ako sam ja dobro shvatio to što je on rekao. Jer ovaj most ovakav ima mnogo nedostataka, to je nesporno. Nemojte da gubimo vremena to da vam objašnjam. Potrebno je da bude bolji i veza njegova s ove strane gde smo mi nije idealna, evo to sam razgovarao i sa kolegom Bobićem, veza s ove strane sa mostom nije dobra. On praktično, ali pazite, tek da je dobra onda bismo imali problem jer most ne bi mogao da funkcioniše. E sad, da li ste vi razumeli tako obraćanje na javnom medijskom, na RTS-u je bio gradski menadžer? Ja sam video tu izjavu pa sam tri puta vraćao, ja njega ništa ne razumem. Ali načelno ne bih puštao Čučkovića. Nije reč o rušenju Savskog mosta, već o obnovi. Ja Čučkovića ne bih puštao što blizu vode, dakle za početak, to mi ne uliva poverenje. A drugo, tri put sam to vraćao i koliko sam ga ja razumeo, ali ograđujem se, jeste da će od ovog mosta da ostanu samo stubovi i da će na tojim stubovima da se pravi novi most. Na kraju krajeva, u tom njegovom obraćanju bila je i grafika u prenosu da se vidi jedan potpuno nov most, koji čak ima dva stuba, ovaj ovde, ako se ne varam, ima četiri, što znači da ni svi ovi stubovi neće ostati. Tako da, ne bih se ja za to hvatao. Ova vlast reaguje pod pritiskom i verovatno sada traže rešenje kako da se iz ovoga izvuku, a to nas opet vraća na to da znači šta, oni nemaju projekat. Jer ako oni svaki put izađu i kažu ovako, znači projekta nema. Jer da projekta ima, mi bismo svi zajedno kao inženjeri to pogledali i videli o čemu se radi, koliko će to da košta, koliko to traje da se uradi i tako dalje. Ovako to svodimo na neke čašijske priče. Hvala vam što ste bili deo rekonstrukcije. Nadam se da smo pojasnili Beograđanima, ali i građanima Srbije, šta se sve u ovom trenutku dešava, oko Savskog mosta. Hvala vama što ste bili uz nas i vetar nas već tera, tako da je vreme da odemo. Doviđenja.